Retki su oni koji prođu ulicom Todora Milovanovića u Nišu, a da ne zastanu pred kućom Cvetkovića. Tek unutra krije se pravo bogatstvo. Privatni muzej u kojem su reljefi srpskih manastira, Kosovka devojka, car Konstantin i carica Jelena u prirodnoj veličini. Ljubiša Cvetković, po zanimanju elektrotehničar, ovom hobiju posvetio je 18 godina. Ovo je moj mali doprinos našoj kulturnoj baštini ka njenom očuvanju od nemirnog toka propadanja koje donosi vreme i ljudska nebriga za onim što su nam ostavili preci. Inspiraciju je, kaže, dobio još kao dete kada je sa roditeljima obilazio topličke i kosovske manastire. Ta duhovna i moralna snaga koju nose manastiri se indukovala u meni i živela do onog trenutka dok nisam stekao sve uslove da i ja krenem u pravim materijalima. To je jedan od mojih snova koji polako ostvarujem u životu. Za izradu skulpture u prirodnoj veličini potrebno mu je nekoliko godina. Delo Kosovka devojka koje je stvarao 4 godine teško je čak 900 kilograma. Svaki rad, priča Ljubiša, inspirisan je nekim važnim istorijskim događajem. Kosovka devojka predstavlja posrnuće Srbije iz 389. godine, kada je ceo cvet srpske mladosti nestao u jednom danu. Svatite? Pa onda imamo kad se Crna Gora odvojila, ja sam napravio delo Vero Montenegro, kad smo bombardovani kroz Svetog Đorđa, kome sam dao novu simboliku, ja sam zabeležio to vreme bombardovanja. Ljubiša je svakodnevno u radionici. Nije mu teško jer, kako kaže, sve radi iz ljubavi prema umetnosti i istoriji. Porodica mu je značajna podrška. Kada se vidi kako se dela rađaju, kako nastaju zaista lepe figure i sve to, onda normalno mora nešto da se proguta i da se da podrška svemu tome. Donedavno je ovaj samouki vajar radio u mračnom i tesnom podrumu. Prošle zime srušio je deo temelja kuće i izneo skulpture. Više puta obraćao se gradskim vlastima da mu obezbede prostor za izlaganje, ali sve se završilo samo na obećanjima. Bogata kolekcija, najavljao Ljubiša, biće upotpunjena delom Tajna večera. Žao mu je što skulpture ne može da izloži u javnosti, ali je, kaže, svako ko želi da uživa u njegovoj umetnosti, ovde dobrodošao.